Neka ide ovako. Neka ide ovako. Ajde, dečko naše. Srpski milkshake. Brat. Da šta? Voda! Daj mi da pije sad. Daj mi da pije. Ne, tere daj, ja snimam koji vam Snimam kurac. kome da te objajem. Ostavi. Vrlo bolje nego obično ovo. Bolje. Bolje je. Pi, tupo, pi! Pi, tu... Bolje nego obično. Super je. Majko mi ima oj. Nije bre, dobro je. To je. Znaš sam na mus, na mus. Kako svinje ovdje? Šalimo se. Ja što šalim. DJ Pošalj. Kokteli. Idemo redom. Za mene. Ovo je pekar. Čivaru. Idemo redom. Uzmi kameru. Snimaj ga. Čivaru. Ajde, kuma. Ne prežavaj na ljubavi. Aktive. Sile koliko slatko ti. Pipni. Naopačke. Najde, Mora da probaš, znaš koji koktel si. Da se steraš. Čuvaj koktel. Čuvaj koktel. Bravo! Ćemo da igramo sad. Kobasica! Kusi! Nikoli! A tu znaš što? Ovo mora Rusi iz vrba. Ko je taj Rusi? Ko je taj Rusi iz vrba?